dan, foi se celi svet okrenuo, se jedan dan. Janka Čmelika, broj 21. Adresa na kojoj stanuje šampionska porodica. Naši sugrađani bračni par Adi i Marija Šavi osvojili su 4 medalje na Evropskom kupu Germany Open održanom na Vidovdan u nemačkom gradu Dorstenu i tako dali veliki doprinos da judo i džiu-džica reprezentacija Srbije osvoji prvo mesto u generalnom plasmanu ispred mnogo većih zemalja poput Francuske i Nemačke. Sa što se tiče konkurencije, bila je jaka konkurencija, s obzirom da je bilo toliko zemalja, bilo je puno i takvičara. Mislim da je ovog puta konkurencija bila, ne mogu da kažem lošija, ali je bila malo umornija. Tako da smo mi bili najbolji nacionalni tim, da. Jer su se oni spremali za prvenstvo koje je bilo u Americi, tako da su te zemlje bliže tamo bile malo više umorne od nas iz Evrope, tako da je Evropa baš onako dominirala. Znači, Srbija i Češka su, pored Nemačke, imali najviše takvičara i bili su baš onako uspešni. Ali možeš ti da mi kažeš koliko je uopšte bilo takmičara iz Srbije? Iz Srbije je bilo 27 takmičara. U seniorskoj konkurenciji bilo je nas sedmoro, gde smo stvarili, naravno i ona se tu računa, ovo je jedino žensko, možemo da je pohvalimo, kako se zove, gde smo stvarno dominirali u svim disciplinama i nema disciplinu koju nismo uzeli medalju. Vratili smo se sa 20 medalja, koliko nam je trener rekao. Opet ponavljam što je ona rekla, bili smo najuspešniji tim, najuspešnija ekipa. Na ovom takmičenju su učestvovali nacionalni timovi sledećih zemalja. Nemačke, Češke, Grčke, Belgije, Gruzije, Amerike, Švedske. Naš nacionalni tim u seniorskoj konkurenciji nastupao je sa 7 takmičara, koji su ukupno osvojili 20 medalja i bili najuspešniji nacionalni tim na ovom prvenstvu. Medalje sam osvojila u disciplini judo freestyle, znači taj judo se radio po starim pravilima, gde je bio dozvoljen hvat za nogu, nisu se brojale sekunde držanja nogavice, to je sad malo promenjeno i tako. Znači taj old tradition judo i mislim da je to disciplina koja je onako sve jače i jače, koja ima sve jače borce i takvičare i da onako za par godina bi mogla da bude i dominantnija. Druga disciplina je bila sport jiu-jitsu ili sport jiu-jitsu, kako onako zove. Tu sam radila borbe, znači tu su bili karate udarci, judo bacanja i ne vaza. To su borbe i tehnike u parteru. Znači dozvoljene su poluge, dozvoljene su gušenja, zahvate držanja, isto donosi poene i može da se radi ili do isteka vremena, znači borba traje 3 minuta. Ako se ne dobije pobednik tako, onda se sudije sastaju, broje se poeni. Bio si mlad, to se kratak let pretvorio u par. Sad ti treba bolje. Tiče moje disciplina, ja sam radio isto taj judo slobodnim stilom, gde sam zauzeo drugo mesto i radio sam judo grappling, taj ne vazaj, koji sam zauzeo treće mesto i uzeo bronzanu medalju. Jedan mali podatak da ja, mi je u stvari prvo srebro osvojeno, jer kod mene su uglavnom ili zlata ili bronze. Znači ako prođem finale, to je zlato, a ako izgubim polufinale, to je bronza. Znači ovo mi je trenutno prvo srebro osvojeno na nekom takmičenju, u stvari i evropska medalja, da kažem, na evropskom kupu. Trenutno to je da kažem najveći uspjeh što se tiče inostranih takmičara. Pa počela sam da treniram judo u septembru. Isto kada sam krenula u školu, znači septembar 1997.
Ja mislim da je to onako bio neki najlepši period mog detinjstva, jer su tada otvorili klub u kraju u kojem sam živjela i mnogo drugari i drugarica je otišlo u klub. I sad kad se osvrne na taj period koliko nas je počelo, sad je samo nas dvoje u judo. 2008. znači sa 18 godina sam bila seniorski prvak Evrope. To je onako baš kruna karijere bila tada. Imamo bebu pa je malo teško da se usklade treninzi i obaveze tu, ali imamo i onako neizmjernu pomoć ukućana i mislim da je to onako baš važno. Bez toga ne bi mogao da se vratim, vjerojatno ne bi mogao ni on toliko da bude na treninzima, ali osjećam da sad baš mogu da postignem zapažene rezultate, pogotovo što imam njegovu podršku i što znam da ćemo uvek biti zajedno. Na svakom treningu, na svakom takmičenju, na svakim pripremama i to je nešto što jako znači. Psihički je mnogo teže nego fizički. Vratiti se na sam trening, na samu borbu, na taj tatami, da se stane, to je mnogo teško psihički, makar meni bilo. Ali, kažem, da nije njegove podrške, da nemam njega, možda i ne bih bilo tu gde ja sam sad. Da. Ja sam prvo postala član reprezentacije u judo grapplingu, kasnije i u jiu-jitsu. Ja mislim da je mnogo teže ući u reprezentaciju kao jiu-jitsu član nego kao judo grappling. Tu postoje turniri na kojima se sabiraju, znači, bodovi. I jako je bitno da se na prvenstvu Srbije ostvare zapažene rezultate, jer bez toga ne bi mogao da se bude tu gde jeste. Vezan za reprezentaciju svakako je to Evropsko prvenstvo 2008. godine, koje se održalo u Nemačkoj. I tada sam sa 18 godina bila evropski prvak za seniore. Jiu-jitsu sam ušla u srednjoj školi, znači negde 2004. na 2005. tako, na poziv jednog trenera koji je gledao moje judo mečeve i moje judo treninge. I tako sam se uključila, onda sam dosta dugo vežbala samo karate, jer sam što se judo tiče bila dobro potkovana, možda i najbolje u tom klubu. I onda mi je falilo malo tih elemenata iz karata, iz aikidoa, malo više da se vežba parter. I onda sve to lepo da se uklopi u tu priču da bude dobar jiu-jitsu borac. To je sklop tri sporta, znači tu je karate, aikido i judo. Počinje se borba tako karate udarcima. Kada se uhvati protivnik, nema više pravo udarac ni od strane protivnika i mene. I onda se prelazi na judo bacanja i završava se parter. Skupljaju se poeni. Karate udarci u telo donose po jedan poen, u glavu šut sa strane dva poena, bacanje dva poena i zahvat u parteru koji se izdrži do kraja dva poena. A ja u džiu-džitsu nemam nijedan izgubljen meč. Znači, prve godine kad sam otišla na prvenstvo Srbije, to je bilo moje prvo takmičenje. Prošla sam kvalifikacije i bila sam prva na prvenstvo Srbije 2006. I onda se to tako ređa o godinu za godinom i dalje sam prvak Srbije. Odbranila sam titulu i u drugoj nedelji trudnoće, nisam znala. Posle toga smo otkrili i tako. Tako da je Vuk praktično bio šampion. Pa da, nije se ni rodio, bio je šampion, da. Znači, deca rade takozvani miks kumite. Za njih je podeljeno na tri runde. Prva runda je karate, druga runda je judo. Ako bude izjednačeno, znači rezultat 1-1, onda se radi treća borba, to je parter. Ukoliko je isti pobednik u judo i u karateu, znači već vodi 2-0, nema potrebe da se radi i treća runda. Druga disciplina je sport jiu-jitsu, to radi srednjoškolci i stariji. Znači to je disciplina koju smo mi i sad radili u Nemačkoj. I treća disciplina su kate. Kate samo odbrane, mogu da rade muško-ženski par, dva muškarca ili dve žene. Kad se radi muško-ženski par, tu obavezno muškarac napada, žena se brani. I to je znači... Što je stvaraju u realnom životu. Da, u toj disciplini, da. Bar je krenuo na taj isti judo ovde, u teretani kod Mirka Poznanovića, jer sam... dolazio na treninge u teretanu i slučajno sam gledao dole trening i išla je neka priča gde se ja malo povisio ton, ovo ono, i jedan od trenera je rekao, alo ti mogu bi da dođeš malo dole na trening i da ne trošiš snagu gore uzelu u teretani, u stvari Milorad Jeremić, i tako je i bilo. Već sledeći trening došao sam, pošto oni već uveliko su već imali
kimona, ja sam došao naravno u trenerci, jer to su neki početci, ovo nikad ne znaš da li ćeš ostati tu ili ne. Međutim, posle 7 dana ja sam otišao i kupio kimono i tako sam i počeo sa svojih 18 godina, 2006. koliko se sjećam. Ja sam dosta kasno krenuo jer nismo imali uslove za judo ovde. Kako je došla sekcija judo kluba Crvena zvezda na čelu sa Mirkom Poznanovićem. Tu su počeli treninzi i ja sam se jako brzo priključio njima posle nekih godinu dana. Jer su i oni svi već imali po nekih 17, 18, 20, čak i 30 godina koji su trenirali tu. I tako sam ja krenuo, da kažem. Malo zvuči čudno, s obzirom što ja često se šalim na svoj izgled, veličinu, da kažem. Ja sam trenirao fudbal kao mlađi i igrao sam fudbal, bio sam golman. Poznato je da golmani ne trče mnogo, tako da dosta sam, želeo sam na bilo koji način da uđem u Zvezdu. Od ove godine, od januara, u OJK Beogradu, na Karaburmi. Ovom prilikom hteo bih da se zahvalim momcima iz OJK Beograda, treneru sadašnjem Slavku Neranđiću, Milanu Diševiću, treneru direktoru, Nemanje Nikoliću Kamenom i mojim drugarima, znači sad da ih ne imenujem po imenima, ali reći ću Mikeli, Boske, Srećko, Mičić i ekipa koji su mi pomogli, koji su me prihvatili jako lepo i da kažem, jednim delom su zaslužni za ovo ovde kao sparing partner. Ja, sigurno, da. Da, stvarno su momci jedna velika porodica. Prvog dana kad sam došao, rekli su, znači ako imaš uspeh, svi ga imamo, ako imaš problem, svi ga imamo, tako da svi smo tu jedni uz drugi. Yes. I nju su isto prihvatili od 31. januara. Da, to je bio poslednji dan prelaznog roka za judo i mi smo tada odlučili da... Da pređemo tamo, da. Da, mi smo se sretali tako po judo turnirima, takmičenjima i onda su to bila čestitanja, bravo kolega, bravo koleginici i tako je počela ta neka zdrava priča i tako. Znači, ipak nas jeste judo spojio i tatam je upoznao i tako. Tako. Da li sparingujete nekako? Pa što kaže trener, ovde imate priliku da rešite sve probleme od kuće, tako da zajedno treniramo, da, često. Da. Bili smo u vezi u stvari tada već nekih 7-8 meseci i ona mi je rekla idem na pripreme, a ona, ja rekao, ako ne još ništa protiv, otišao bi ja sa vama, tamo da me upoznaš sa društvom, da krenem neku priču. Kaže, nije problem, pitaću trenera, trener, sada i ove reprezentacije, Ivica Zdravković, rekao je naravno da može da ga povedeš bez ikakvih problema, čovjek niti me vidi u životu ništa, rekao je, bez ikakvih problema, znači... Znači, ja puno poverenje u mene. Upravo iz tog razloga, zato što zna kako je ona da je jedna od omiljenih u klubu, znači koliko su voleli i poštovali nju, tako su vrlo brzo prihvatili i mene. Otišli smo zajedno na pripreme, mislim, videli ste i onu sliku gore, to nam je prva zajednička slika u kimonu. Odradili smo seminar, sutradan je bilo takmičenje, gde sam ja, mogu slobodno reći, kupio te momke, devojke i ljude u hali koji su bili tu, gde sam čoveka od 145 kg bacio za nekih 30-40 sekundi na jedno jako, jako lepo bacanje. Atraktivno onako. Atraktivno za publiku, gde su posle toga već svi tamo vamo klubski zet, već je tu počela priča, šala na moj račun, normalno Facebook, već slanje prijatelja, prihvatanje, komentari, i tako smo zajedno i krenuli. Posle toga bio je turnir u martu, memorialni turnir u Požarevcu, odakle i većina tih momaka. Tamo se radio takmičenje meč sa jednim momkom iz Bosne i Hercegovine, gde smo bukvalno bili egal do samog kraja, onda se desio jedan peh gde on, ni sam dečko ne zna šta je uradio, nogom je zaključao moju nogu i svojom težinom 130 kg pao je na mene, gde sam ja, nažalost, povredio koleno, u stvari posle smo ustanovili da su pokidani ligamenti, gde sam morao nakon 2 meseca i na operaciju,
ali opet ja i neki moj inat, 10 dana pre operacije, bilo je neko lokalno takmičenje gdje sam sa steznikom metalnim izašao na takmičenje i uzeo zlatnu medalju. Tad kada je ona bila u drugoj nedelji trudnoće, nismo znali. Posle toga bila je ta operacija, posle operativni oporavak. Malo je to duže trajalo, onda sam počeo opet polako u septembru da treniram. Lagano sam se, da kažem, vraćao. Bilo je bolova, bilo je svega, ali opet nisam odustao, jer dosta ljudi nakon takvih povreda kolena ili zglobova ramena se čak ni rekreativno ne vraća. Ja sam opet uz nju, uz njenu podršku, sve to krenuo. Zajedno smo trenirali, bukvalno je do samih 7 dana pre porođaja Marija trenirala, ne judo, niti jiu-jitsu, već je radila vežbe za trudnice. Ja sam uz nju, gde sam uspio da ojačam to koleno, takozvani taj gornji deo kvadricepsa. Posle toga došao je onaj najlepši moment, postali smo roditelji. I opet smo napravili neku malu pauzu do proleća. Uz nekih 15-ak treninga pre nekog seminara koji se održavao tada u maju mesecu, čini mi se. Vodili smo i Vuka. To je njegovo, da kažem, prvo takmičenje bilo. Možemo reći judo porodica, nadam se u budućnosti, verovatno i pojačana nekim članovima. Mislim, rano je još pričati o tome, ali nadamo se da ćemo već na jesen Vuka voditi sa nama u salu. Do sad je dolazio do sale i gledao je, a nadam se da će već od jeseni polako krenuti da trči kroz tu istu salu i polako već hvatati neke korake uz nas, što je Marija malo pre rekla. Baš smo se nešto šalili što si rekao danas, ima kilažu, tako da, s obzirom da mogu slobodno kažem klinci, ti mlađi uzrasti kreću sa nekih 22 do 28 kg, zovu ih politarci, a on je već na 15 kg, tako da... Sa 16 mjeseci, koliko smo? 17. 17, da. Tako da vrlo brzo možemo da ga očekujemo na tatami, nadamo se. Da. Sada možeš da objasniš ljudima kako to da tvoja žena zapasti sad, ali ipak je tolerantna da se vidim da dete nosi. Pa to je isto opet smešna priča. Prvi put kad smo se upoznali, šetali smo i ja normalno, moja priča, za koga navijaš, kad za Partizan. I ja rekao, dobro, ajde, mislim, nemoj da me zezuš, ozbiljno ti pitan. Ona onako mrtva hladna, kao za Partizan. A dobro, ajde, mislim, znam da me zezuš, kao neko, znači on kao... Tu sam se posle nekog vremena malo i razmišljao, do duše požalio sam se drugarici i drugu. Rekao, ona je stvarno lepa, zdrava, prava, normalna trenira, ali navija za Partizan. I oni mi gledaju kao, pa ti stvarno nisi normalna, ako će ti to presuditi u životu, treba stvarno da se zapitaš ponekad. Međutim, što se toga tiče, što si malo pre napomenuo, jako je toleranta. Što se tiče mojih odlazaka na utakmice, što se tiče uopšteno zvezde u našoj kući, prva je rekla, ko bude pokušavao na bilo koji način Vuka da sputa sa severa i sa Trebine, imaće problem sam, to jest sa njom, tako da... Meni je tata navetno to da je za Partizan, tako me naučio, kao je tako meni brata i meni je tako bilo normalno da rade uredi sa našim sinom. Mislim, treba kažem do duše da sam jako poštovao to što ona navija za Partizan, što je i ona uzvratila na moju stranu, tako da, nebitno, evo još jedan podatak, moje dete se rodilo u 12.05, u 21 je već bio učlanjen u sportsko društvo Crvena zvezda, kao najmlađi član. To je zapisano tamo, tako da to je još jedan lep moment. Već ima onako, poznanošan broj utakmica iza sebe. Da. U raznim sportima, nije samo fudbal. Da. A posle porođaja mi je najviše značilo to što su me momci iz Zvezde, iz vaše sekcije u Novoj Pazovi prihvatili i što su onako lagano radili sa mnom i baš sam imali jako razumijevanje za mene. Znači, rekla sam im šta mogu, šta ne mogu, olakšali su mi mnogo posao, znači taj moj povratak prvo je bio tu u Zvezdi. Da nije bilo njih, onda bih sigurno teže bi bilo. Stvari tu sekciju je, opet ponavljam, Mirko Poznanović doveo u Pazovu. Uz njega tu su dolazili treneri Aleksandar Trpović, Kocka, koja posle dolazi do Dragaš. To su stvari sve naši dobro poznati stari šampioni.
dolazio je i Oca Jovanović koji je trenutno u žandarmeriji. Sad već i ne mogu da se setim, bilo je dosta ljudi koji, naravno, Uške Nikolić, jedan izuzetan momak i džudista, koji sada vodi judo klub Rakovicu, koji su sve uspešniji takmičari, izuzetni ljudi, izuzetna ekipa, kao i prošle godine i ove godine bili su prvaci judo Lige Srbije. Doduše, kod nas u Pazovi je to malo kasnije krenulo, znači od 2006. godine. Pomenut ću par imena, znači tu su Goran, Ranko, Tode, Mali Mića, sad da ne nabrajam dosta ljudi, ali su stvarno izuzetni momci i trenutno se ne takmiče. Mislim da je Goran Jovanović ipak bio najbolji iz te zvezdine sekcije u Pazovi, imao i stipendiju zvezdinu i... Da. I dan danas radi judo ligu za zvezdu i sad kad smo bili na prvenstvu Srbije, on je došao i ispratio to, nije se takmičio, ali je gledao i mislim da on koliko voda se takmiči, toliko voli da odgleda dobar judo. Čekaj, to što si Goran Jovanović kako se... Da, Goran Jovanović. Dečko iz Pazova isto. Da. Produžet Kašovac. Da. Okay. Ko ništa imamo, bar najveći komšiluk, to sigurno. Da. Ti su uglavnom ili ostali ili su prestali da treniraju... Ili rekreativno, uglavnom. S tim što je to Goran Jovanović, jedan od momaka koji takođe trenutno isto radi za zvezdu, radi moju težinsku kategoriju. Tako da trenirali smo dosta dugo zajedno. Jako, jako dobar, pre svega momak, dobar džudista, jak džudista, dobar komšija. Tako da, i otac, što je jako bitno, isto ima jednog malog sina. Boga mi isto, će biti džudista. Bio je derbi prošle godine u džudovu, Judo Liga Srbije se radila. Ovom prilikom pomenuo bi Luku Novakovića koji je radio za Partizan. Zvezda je dobila taj derbi, što je meni naravno drago. Tako da, Zvezda ima jako dobru ekipu što se tiče džudova, počevši od Božidara Božinića, Bojana Došena, Boška Ostojića, braća Bunčići koji su evropski prvaci u svojim kategorijama, braća Nikolići, naravno ne treba zaboraviti Predraga malog Čika, znači momak koji je došao iz Panča, koji je radio prošle godine judo ligu za Zvezdu, koji je isto izuzetan džudista, Bodirogić koji je došao iz Republike Srpske. Što se tiče toga, eto, toliko mogu da kažem o njima, da su stvarno jedna mlada ekipa pred kojom je sigurno dobra budućnost što se tiče judo sporta u Srbiji. Mislim da je Partizan možda bio bolji pre, imao je mnogo jaču žensku ekipu pre, to sigurno, sestre Tube pa nadalje, to je stvarno bila najbolja ekipa u Srbiji što se ženskog juda tiče. Što se muškog tiče, mislim da je Aca Petković najbolji zezak. Neprikosnoven Aca Petković, Urošević Česma, pored mlađenog, da kažem, Luke Novakovića, znači to su momci koji su stvarno ostvarili i neke jako, jako velike evropske uspehe, da. Opet pominjem Acu Petkovića. I dalje rade. Koji je trenutno, mislim da je u Dubaju, radi kao trener. Baš smo se skoro opet i čuli, opet preko interneta, stvarno čovjek koji je jedan, mogu slobodno da kažem, uzor što se tiče moje težinske kategorije i voleo bi da bar trećinu uspeha napravim kao on u budućnosti, iako sam već dosta, da kažem, odmakao sa godinama. Polusezona je završena, pauza nam je do 21. jula, gde krećemo sa treninzima u OJK Beogradu. Imamo u septembru, već u oktobru, počinju turniri u judo Saveza Beograda i to. Takođe i u jiu-jitsu. U septembru, koliko sam obavešten, koliko su nam rekli, imat ćemo pripremne na Zlatiboru, gde će biti održan jedan trodnevni, verovatno, seminar. Gde smo pozvani opet od strane uprave gore na Zlatiboru da održi Marija mali seminar za ove mlađe takmičare.
gde smo vrlo, vrlo rado prihvatili. Isto tako, očekuje nas jedno evropsko takmičenje u novembru u Češkoj, gde se nadam da ćemo opet uspeti da odemo. Prilikom hteo bih da se zahvalim opštini Stara Pazova na čelu sa predsjednikom Radinovićem, koji su nam obezbedili ova sredstva za odlazak na takmičenje, kao i predsjedniku mesne zajednice Željku Mađareviću, načelniku za sport u opštini Stara Pazova gospodinu Veliboru, i htio bih da se zahvalim posebno ljudima iz firme MNP Nova Pazova, koji su nam obezbedili trenerke i majice i kačete. Tako da bez njih ovaj uspeh sigurno ne bi ovaj imao toliko značaj. Pa zahvalio bih se naravno našim trenerima i drugarima, sparing partnerima na treningu, koji su imali malo razumevanja za nas i koji su nam pomogli opet da treniramo i